Borka Erceg, 40 godina UB, dolazim iz UBA. Kako biste opisali vaš život? Turbulentan, jako. Bavim se dugo muzikom i privatno mi je bio turbulentan, neko detinjstvo, dolazak ovde posle rata i tako neke okolnosti porodične, ali sada je sve to dobro i za nas. Zbog čega je vaš brat rekao da je ovo vaša poslednja šansa, nikad nije kasno? Pa zato što je on uvek bio, kako da kažem, posticao me na neke stvari i na neke emisije i na neka takmičenja da uradim nešto po pitanju svog pevanja, da malo više sebe promovišem zato što to poslužujem. Oni svi smatraju da imam kvalitet. Mislim, i ja to smatram, ali nisam nikad radila nešto zbiljnije po tom pitanju. A zbog čega? Pa eto. Šta vas je kočilo? Pa, ne znam, nekako sam se zadovoljavala sa onim što imam trenutno i tako sam pustila da vreme prolazi. Ja sam uvek nekako očekivala samo malo više ljudi da me čuje, da me nekako da prepozna moj glas i moj kvalitet i neka nova poznanstva i eto, to je to. Da li ništa to... nešto sad ono, do kraja, finale i to. Ne, meni je dobro, meni je super i sada u ovom prvom kruku. Da li očekujete možda i da se udate? Možda ova emisija pokrene neka nova poznanstva, neki novi kontakt? Pa, moram da kažem da to priželjkuju svi moji. Cijela moja porodica, gde god odem, svi me pitaju, ta pitanja su mi više i volela bih stvarno. Kao nije zbog mene, nego zbog rodbine. Da, jeste, nije zbog mene, nego zbog rodbine, a i zbog mene u krajnjem slučaju, pa volela bih da mi se to desi i da ostvarim se kao majka i stvarno bih volela. Smatram da treba imati partnera, podršku u svemu, i u dobro i u zlu. I kako desu, partnera tražite? Pa... Je li imate neke posebne kriterijume? Pa jednostavno da bude dobar, da bude meni podrška, da se slažemo, da verujemo jedno drugom, da bude pun razumevanja, da prihvati ovaj moj posao ako ga budem radila i dalje i to je to. Jel čvrsto verujete da ćete naći takvog? Pa ja verujem. Verujem da postoji tamo negde neko iza mene. Verujem. Vima želim onda da vam ova emisija to i donese. Pa eto, neka bude nešto, može i jedno i drugo. To. I pesmu i partnera, može. To, može. E, tako. Hvala vam puno. Hvala i vama. Očimo.